I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexen i danas nastavljamo Papers, Please. Za malo smo imali katastrofu i sa Papers, Please. Ne znam da li ste upoznati sa situacijom, ako ste pogledali posljednji klip, što predlažem da pogledate, jer znam da neki od vas nisu pogledali posljednji video. Sve mi šta se dešava, ok, sve u redu. Pogledajte posljednji video gdje sam igrao neku novu svemirsku igricu koja je do jaja. Tamo sam pomenuo šta mi se desilo, zašto nije izašao Black and White još uvijek. To je zato što mi je crko hard disk i nisam imao vremena da Black and White ponovo downloadujem i ponovo prelazim dokle sam stao. A također sam malo presvatio kad sam krenuo Papers, Please da snimam da bi Papers, Please poginuo. Ali srećom, svoj save file čuva na drugom mjestu i tako da sam sačuvao svoj save file. Nije mi bio na hard disku koji je crkao. Ok, šta kaže ovaj vojnik? Došao je da kaže hello, kaže čuo sam, heard that you from... Porastao sam tamo, ali nisam bio tamo godinama. Kažem ja tamo i dalje sranje kao i ranije, kaže naravno, tako si ja sjećam. Ovo je vratno najlih što će da nam kaže da mu dolazi devojke, da mu pustimo devojku da prođe. Kaže učinit ću sve što mogu da budeš safe. A ne, on je novi naš neki kao pomoćni klik. Dobro, to je okej. Okay. Mada kao sad će on kasnije imati neku devojku koju treba čuvamo ili tako nešto. E okej, okay, ajde sklonimo ove gluposti što ste rekli da ne treba kačim na zid. Neko od vas je rekao mogu dokačim ne ovo, ali da ovo mogu dokačim na zid jer su mi to oni dali kao. Ali jednostavno neću rizikujem, neću kačim ništa na zid. Taj ključić je tu, on će da nam koristi i dalje ne treba da koristim ono drugo oružje. Samo ono prvo, što je okej. Okay. Ajde da vidimo šta se dešava, ovo su wanted kriminalci za danas. Pustimo prvog. Ah, sjebao sam slušalice. Samo seku. Okej, okay. Sad čujem ponovo. Zezam me Jack od slušalica. Kaže, prolazi kroz Astorsku, koliko će dostane, ostaće couple of weeks. Znači 14 dana, transit, to je u redu. Jel on kriminalac slik? Nije. Dobro, aj prvo da vidimo ima permit kako izgleda, ime da mu se poklapa, Kaldovi Kristof, dobro, do prvog, dobro, to je sve u redu, broj mu se taj poklapa, sve ok, True Glorian Republija, samo da vidimo, Republija, True Glorian postoji, to je ok. Muško je, to se sve poklapa za sada, aj da vidimo ovo, 74 kg, 178 cm, sve kako treba, ćelav, da jeste malo ćelav, to je ok, i da uđe do 18. Sve je u redu. Aj, puštamo te. Ok, da, moramo malo brže budemo, ali dobro, ovo je sad samo bio prvi. Samo dok se uigram. Moramo brzi da budemo, jer moramo zaradimo pare da nam prežive žena i dete i svi ostali. A, evo ih ovi jezici, šta hoće on? Border attacks na not easy cooperation za non-extreme group, znači kao ne napadaju oni granicu, to napadaju drugi neki random likovi. Oni su tu da bi zaštit... Ne, mrzim me čitam. Kaže danas, nešto. Danas, šta je sad ovo? Ovo, dobit ćemo vjerojatno neki papir pa ćemo to da preklopimo i vidjet ćemo šta će se desi, ali zanimljivo svakako. Uvijek volim kad mi jezici nešto novo daju, sarkastično naravno, ne volim ih uopšte. Šta kažeš, zašto si ti došao, ova zauvek seli u Arstotsku, jel terorista sa slike? Nije, taj broj je kako treba, Erik Zgajevski, Zgajevski Erik, to je sve kako treba, muško je iz West Grestina, Koleč je West Grestin, da. Šta kaže, unkept curly hair. Pa to bi recimo, to bi bilo to, da, 81 kg, 164 cm, to je okej, okay. Do 15. do 83. taj broj je kako treba, ovo je kako treba, muško, jel smo sigurni da je sve provjereno, jesmo, uđi, sad da vidimo šta sam failovao i zašto nisam trebao da ga pustim. Bo što me ne bi čudilo, mada u prošloj epizodi smo fantastično prošli, nismo napravili, ja mislim, jednu grešku sam onih koje smo namjerno, evo ga terorista, holy fuck, ajde da vidimo šta kaže, da svakako da vidimo šta će kaže. Couple of weeks, da, okej, ne, samo provjeravam da li je slučajno jezik ili nešto, ali nije, okej, dobro, ajde, idem odmah, klik ili klik, terorista uočen, zlikovac, zanimljiv si, zanimljivo mi izgledaš, detain, hapsite ga. Hapsite ga i vodite odavde. Nadam se da nismo pogrešili. Dobro, to je bio jedan wanted kriminalac. Mogu bukvalno spustiti ovako dole sada. Da ne bih slučajno... Da ne bih trošio vreme, ja gledam u njega. Ko je sljedeći? Dobro. Šta kaže, ti si došla da radiš. Već sam se pogubio s ovim papiričićima. 6 mjeseci zbog posla. Vrk 6 mjeseci, to je okej. Okay. Izgleda kao na slici, taj broj se poklapa. Ingrid, to se poklapa, ima dobar permit do 28.12. To je u redu. 6 mjeseci, to znači... Dobro, to je okej, okay. Do 84. traje viza, to je super. Do 19. treba duđe, 72 kg, 178 cm. Overweight. Smo li sigurni da se ovo vodi kao overweight? Dobro. Ima mršav vrat za overweight osobu.
E, a, fuck, ovo nisam proverio. Da, vidi, kao, kompletno drugačije ime, okej. Okay? To je možda, to smo trebali da primetimo nekad. Imam više imena, ajde da, da vidimo da li ima više imena. Ingrid, Ana, Ana Dervan, okej. Okay. Neko mi je rekao da ako se desi da imaju više imena, da onda kao sigurno, korektno, tako da... Evo, jesam joj dao sve, ajde, pići dalje. Idemo brzo. Klik, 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 klik. Ko je sljedeći? Terorista? Ili liči na njega? Malo. Šta je ovo? Ovo je neki pres, kažeš. Zašto si došao? Piše nešto o uslovima Arstotske, koliko ostane, koliko god mi treba. Šta? Šta ja sad treba da ga pustim samo sa ovim? Ne, ovamo nisam nikakve vesti čuo o tome. Što se mene tiče, oni moraju da imaju entry permit. Mora da ima entry permit, ne može da uđe samo tako. Kao, ja sam novinar, evo ga moj pas ovdje. Ne da mu da uđe jednostavno. Ne možeš da uđeš bez entry permita, ne interesuje me. To je kršenje mojih prava. Volim ovo zato, ajde beži, trošiš mi vreme, treba zaradim pare za vam ženu i dete koji su bolesni možda. I ujaka koji je mrtav. Treba grob održavati, sve košta. Nema i razumevanja. Jel ova kriminalac? Nije. Šta ti tražiš ovdje? Ima posao ovdje, koliko će dostane? 90 dana. 3 mjeseca zbog posla. Dobro. Liči na slici, Wes Grestin iz koleđije, je žensko, taj broj se poklapa, ime joj se poklapa, do 83. do 83. To je sve super. Da. I šta kaže ovdje? Long hair. Dobro, recimo da ima dugu kosu, 52 kg, 166 cm. Jel da? Da, jeste. Dobro. Marija... Već sam zaboravio kako se zove. Lokšina Marija, da, arhitektura, do 83. Meni ovo sve deluje, ok, samo koliko je rekla da će dostane? Ostaće 90 dana. Da, to je u redu, to je tačno do 4. mjeseca, mislim. Ajde da je pustimo da uđe, pa ćemo vidjeti zašto nismo trebali kada je pustimo. Imam neki utisak da sam failovao, ali možda i nisam. Nikad se ne znam. Ajmo sljedeći. Terorista možda ne. Gdje su ti papiri? Gdje su ti entry permiti i sve ostalo? Gdje je entry permit? E, okej. Okay. A matching de... Molim. A šta da, ona iz Rstocke? Treba mi... ID card. Već smo imali ovaj problem pre. Ovaj put nećemo pogrešiti. To je bilo pre par epizoda, kao izgubila se. Dobro. Šepika. Dešava se šta. Šta ti kažem? Ajde, će li neki terorista da preskače ogradu, puca mi se. U stvari ne bi valilo to još da se desi, treba zaradimo pare. Papers, please, evo viš, ovo iz Torske ima lepo ličnu kartu, nije izgubio. Šta kaže, 174 cm. Peh, okej, dobro, Penovski Daniel. Dobro, Paradizna iz Arstotske, Arstotska postoji, da postoji Paradizna u Arstotskoj, muško je, do 83. A, 44, 2. 11. To je okej, okay. Nije terorista i... Aha, Vozenfield, da, postoji Vozenfield u Arstotskoj, to znam. Izvoli. Teraj dalje. Samo uzmi papir i beži. Jel nisam pogrešio, beše postoji Vozenfield u Arstotskoj. Moram provjerim sada. Mada ne stiže mi citation, tako da pretpostavljam da, ok, postoji Vozenfield. Šta kaže, zašto ti došao? Došao sam u posjetu, dobro, koga posjećuješ? Da, toga ne pitamo. Few weeks, jel se a few weeks računa kao one month? A few weeks, one month, mislim da. Da, couple of weeks je ono kao dve nedelje, few weeks je već skoro mjesec dana. Gregor Alijev, Alijev, Gregor, Balding, da, jeste malo pročelav, jel terorista nije, na mjesec dana je došao, jel tako na mjesec dana, da, jeste, do 22. treba duđi, to je okej, okay. Taj broj se poklapa, muško je Mergeroos iz Obristana, Obristan Mergeroos, da. Do 84. mu traje, 72 kila, 172 cm, to je u redu. Čini mi se da sve ok. Da, rekao bi da sve u redu. Aj, pustit ćemo ga da uđe, valjda nismo pogrešili. Jel za sad nismo, da, za sad nismo pogrešili uopšte nijednom. Ovo je još jedna epizoda bez greške, samo sad ne mogu da clickbaitujem sa bez greške. Kako se zove, to sam već uradio jednom. Ok, day 17, son's birthday je za dva dana. A, sin slavi rođen za dva dana, jej. Dobro, šta to znači? Ćemo morati imamo kupujemo neki poklon. Ah, dobro. Ovo sve svakako moramo kupimo i svakako imamo 65 savingsa, tako da to je fantastično. Mislim da nam dobro ide.
Mislim da će da bude okej. Okay. Šta kaže, import protest, unbalanced trade restrictions, zašto last of Skyrim border, entry visa bias, da, dobro. Kao, otkrili su neke gluposti, neke laži, pišu o nama, strane novine, pokušavaju nešto, okej. Okay. Aj, bacimo to, to nam ne treba, stavim ključ gdje mi treba. I sad što kaže, unfavorable international press has affected, da, onaj lik što ga nismo pustili, novinar je pisao loše o nama. Govno, jedno novinarsko. All denials must be accompanied by a reason for denial stamp. Znači sad moramo da damo razlog zašto su odbijeni. Aha, znači when denying entry stamp both denied and reason for denial passport. Dobro, to je okej. Okay. Mislim da ćemo da se snađemo. Ajde da držimo ove teroriste za današnji dan na vidljivom mestu. Da vidimo šta kaže poseta, ali joj fali neki dokument, čini mi se, fali joj pasport. Daj mi pasport. Kaže, šta je pasaš? Znači, on vam sad uče kako to ide. I sada, reason. Okej. Okay. Reason. I, jel gađam preko. I deny. Će moći da se sto računa, će moći da se pročita. Odbijena sam. Zašto? Aha, sad piše zašto. Sada, ja, sad pošto piše zašto, sad pitam se koliko različitih ovih pečata moraju da imaju za sve moguće razloge ikad, kao. Ima pečat sigurno ako piše ružan si, ono, nekog ćemo pustiti jer je ružan. Papers, please. Šta kažem? Diplomatski envoj. Jao da, ovi sa diplomatskim ovim autorizacijama. Kako to beše? Čekaj da vidimo. Diplomatic, nešto, dokumenta. Diplomatic authorization. E sad, ona je odakle? Impor. Okej, sad prvo moramo nađemo impor. Gdje je impor, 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 impor. Evo ga impor, to liči na to. Okej, to je par listova sad unapred. Već sam se izgubio, to je diplomatic authorization. Dobro, šta peše tu treba da stoji? Authorization must grant access to Arstotska, document must have a seal. Dobro, to je to. Ajde vidimo sad po imenu. Samioska, Patrica, Patrica, Samioska. Taj broj, taj broj je drugačiji. To sam mogu odmah da vidim. Ne poklapaju ti se ovi broj, kao provjeri opet. Čekaj. Da, i dalje se ne poklapaju. Čak mogu da je detainujem. Da, detainovat ću je. Koji šiša, ne moram da je dam razlog zašto je odbijena. Ću da je gledam dok ih haps. Ću da je gledam kako. Što je jednostavno ne žrtvuju pred svim ovim ovdje ljudima. Da nauče da ne mogu ući u Arstotsku bez dozvole. Je li ova terorista? Ne bih rekao. Ali liči mi malo na teroristu, moram da kliknem. Možda je majka. Liči. Ok, šta kaže, bobbed hair? Da. 57 kila? Da. 168 cm, recimo. Do 19. 12. To je ok. Zatim, šta je rekla, došla u posjetu. 60 dana u posjetu, to je 2 mjeseca, dobro. Sonja Kisa, Kisa Sonja, taj broj se poklapa. Do 21. do 84. taj Outer Grus iz Antegrije. Antegrije, Outer Gruse, to je ok. Žensko je, pa rekao bih da je to u redu. Što se mene tiče, nisam provjerio uopšte da li je onaj pečat gore kako treba. Nadam se da jest. Jel ovog lika smo 100% imali već do sada. Znači, ubeđen sam, ako ne u prošloj epizodi, da smo u preprošloj epizodi imali lika koji izgleda ovako. Ali drugačije se zvao. Možda se sad već ponavljaju karakteri. Šta kaže? Espen Alme. Alme Espen iz Republije. Les Renadi Republija. Les Renadi. To postoji. Dobro, taj broj se poklapa. Jel rekao da je u posjeti na mjesec dana? Da, jeste. Taj pečat je u redu. Ovaj dokument mu je dobar. Taj dokument mu je dobar. Ovaj dokument kaže short straight hair. Se to računa kao short straight hair. Mislim, nije pretjerano, da, okej. Okay. Nije pretjerano dugo, ali. Šta kaže 183 cm i 89 kg, to je sve u redu do 22.12, to je kako treba. Ajde da ga pustimo. Nije terorista, nije. Puštamo ga da uđe. Sad nekako ono u tripu sam kad treba, toliko često su teroristi neki ili neki lažovi da ono u tripu sam kad treba stvarno da ih pustim da uđu. Uvijek sam u fazonu kao možda šta ako ne treba. Ovaj lik izgleda kao onaj terorista od juče. Zašto ne mogu da prešaltam na jučerašnje novine? Dobro, ovaj je iz Arstotske. Šta kaže, 82 kila, 186 cm. Malo je nizak za tih 186 cm. Definitivno mi to ne izgleda. Fuck, okej. Okay. Ne izgleda mi kao ta visina.
Kao visina ti je različita. Možda sam u drugim cipa. Čekaj, šta mi znači fingerprint sada? Ajde, uzet ćemo fingerprint, da vidim šta će mi na fingerprintu reći da je imao drugi cipele, ono. Ethan... Blablabla. Bla, bla. Treba da vidimo samo da li mu se poklapa otisak, jel da? Ali meni ne deluje kada mu se poklapa otisak, iskreno. Malo mi izgleda... Pa da, ali vidiš da izgleda drugačije. Čekaj. Kompletno drugačije izgleda. Matching data? Nemoguće. Pazi, ova ovdje se poklapa. Ovaj se, da, samo je drugi oblik ovog crnog iza liste šara, I guess. Joj, sad, šta treba da uradim? Pošto, pazi, ovo sad potvrđuje da je to on, samo različite visi. Aj, pustit ćemo ga duđe. Nismo odavno rizikovali. Aj, rizikujemo, pa makar dobili jednu citaciju, hoću da vidim šta će se desiti. Jer možda je stvarno u drugim cipelama, čovjek, šta, jel nikad niste bili u cipelama različite visine. Jel dobijemo citaciju? Za sada ne. Fantastično, daj mi papire. Zašto si ti došao? Ovaj je diplomatski envoj, opet odakle i ovaj, iz United. Kaže, bio sam inspektor kao ti u United Federaciji. Većinu ljudi smo odbijali. Sada to sve rade kompjuteri koji to brže rade. Ma beži bre, upim. Koliko vas šiša, mi smo najbolji arstotska za ovaj. Okej, okay. Šta smo rekli? Šta nam treba? United Federation, evo ga ovdje. Da, dobro, to mi liči na to. I šta kaže, korista City kad smo već tu, da, to je okej. Okay. Koleđa Arstotska Republika, to su kao države gdje on može da uđe, taj broj se poklapa. Josef Stergrad, da, rekao bih da je to okej. Okay. Do 84. je li izgleda kao terorista, ne izgleda kao terorista uopšte, ajde da ga pustimo da uđe. Klik, klik, ajde, sad nešto sam omašio, Cancellation 7 member forum. Ok, sve se poklapa i dalje. Malo sam brzo ovo odradio možda. Zabrinut sam da ne pogrešim nešto. Ma za sada smo i dalje bez greške. Naučili smo da igramo ovu igricu, nema šta. Koliko smo failovali u jednoj epizodi, ovo se sad sve vraća. Znači, transit, koliko... Ha, sta, zašto sada? Fuck. Evo me nazad. Tradicija na mom kanalu je da zvoni telefon, tako da ne uzbuđujte se previše. Dobro, šta kaže, Kolečija, Aleksandra, Gruda, Aleksandra, taj broj mi deluje da je isti. Je li rekla da je u tranzitu na par dana? Da, jeste. Tu je taj papirčić. Bob Thier, da, 66 kila, 184 visine, do 27. to je okej, do 683. to je okej. I do 84. Jurko City iz Kolečije, ja mislim da je to korektno. I paf, možeš da uđeš. Ajde. To ti ne dam taj papir, mi treba. da nije ona bila terorista. Nije, čini mi se. Šta? Ah, invalid expiration date. Čak sam pogledao bio datum i ipak je bio invalid. Dobro, ne može svaka epizoda. Evo, sakrio sam tu ispod ovog papira. Zbunio me telefon. Žalim se na telefon. Daj mi ključ. Daj mi oružje. Škljoc i puf, smrt, gin, pobjeda. Kakav sam CSGO dani su se isplatili, šta, jesu? Ok, svi su i dalje ok, to je dobro. Smo dobili bar nešto para, smo dobili bar dinar. Ček, expensive crayon set. Ok, više stvari se sad, wow, možda zatvoriš prozor, plin, sad mu ga gurni, nešto kopaju napolju. The day was cut short by a terrorist attack. As your son's birthday is tomorrow, he wants an expensive crayon set. Znači, hoće neki skup crayon set, ali također class 7 apartment je available, da je renta skuplja. Ajoj, sada, da li treba preći u taj skuplji apartment? Apartman, jer to će bude skupo, baš mnogo više nego sada. Nećemo preći, nemamo toliko para. Dobili smo neke pare, bar 30 od celerija, to je okej. Okay. Son's gift je 20. Move to class 7, to bi nas 100 koštalo, to nemamo para i da hoćemo da radimo. Jebote, da li da kupimo sinu ove kreone? Da li će bude tužan ako mu ne kupimo, a? šta bi ti uradila da kupim? Da mu ne kupim? Okej, okay, kupit ćemo te kreone. Ja nisam zao kao ti, ja moram da vidim što će se desiti. Okej, okay, decembar 11. 1982. Hoće li ovaj sada nam se žali kako ima devojku? Ubeđen sam da je to taj lik sa devojkom. Dosta vas mi govori da je pogledam film, a pogledao sam film. Ima dobar film, da on postoji i u filmu. Kaže, thank you za yesterday, my aim is not like before. Da, mi smo zapravo ubili lika, nije on. Zahvaljuje se što smo ga srokali. Šta kaže, šta su teroristi danas? To su teroristi danas, ajde.
Nekako mi je žao kad ih nema više, nekako imam želju da ih kao detainujem na osnovu slike. Jel si ti terorista? Nisi. Šta kaže, zašto si ti došao? Posjetu prijateljima. Koliko ćeš ostati? Ostaće mjesec dana. Posjeta mjesec dana, taj karakter, taj stamp je okej. Okay. Izgleda kao on na slici, muško Tsunkeido iz Impora, Impor Tsunkeido, da. Do 84. treba da uđe, do 2.1. 83. treba da uđe, to isto okej. Okay. Ime mu je kako treba, taj broj mu je kako treba. Widowspeak. Jel se to odnosi na tu frizuru ili nešto, pošto ja ne znam. Ne bih znao. Matching data, ne bih znao šta to znači, ali dobro, to je okej. Okay. 170 cm, 86 kila, do 19. treba duđe. To je sve okej. Okay. Ajde da ga pustimo duđe. Idemo dalje. Sljedeći, ajmo brže. Baš su sporivi, aha, kako, zašto? No entry for Imran from, aha! Fuck, nisam pročitao šta su mi rekli danas. Šta su mi rekli danas? Impor, rejects all imported goods from the request. A zašto nisam to pročitao? Ti si krivo. Okej, okay. Ne. Dobro, sad za ubuduće znamo. Sad znamo za ubuduće da ne puštamo ljudi iz Impora. Dakle, ovo je iz Impora. Koleč je, dobro. Short wavy hair. Jel ovo short wavy hair? To nije short wavy hair. Kako je to short wavy hair? Dobro, whatever. Žensko iz Vedora, iz Kolečije. Kolečija Vedor. Postoji žensko tamo, dobro. Šta kaže ovdje, broj taj kako treba. Rosa, Alessandra, da. Immigrate forever. Jel to rekla da će durati? Da, hoće. Do 22.11. Malo je zakasnila devojka. Moramo da joj kažemo da to neće moći da proći kod mene. Pum. I onda... Ne, čekaj. Okej, okay, ko je svejedno. Čekaj, nije svejedno. Tako, ne volim ove što lažu ovako. nemam poštovanja, ne pregovaram s teroristima, okej? Okay? Samo moja politika, šta ću? Okej, okay, šta se dešava ovdje? Papers, please. Hey, I know you. Čekaj, šta? Ti si iz Nirska, radila sam tamo s tvojim ocem pred dosta godina, bio si malo derište. Ova žena nas navodno zna. Arstotska... Čekaj, šta zna nas kao? Dobro, Loe Felicia, 1916. rođen, koliko bi godina imala ovo, ako je ovo 82. kao beskonačno godina, to možemo provjerimo. Ne, samo mi daleko deluje 1916. Žensko iz East Grestin, imamo Kola Srstocka, East Grestin, da. Do 83. je li se poklapa taj datum? Da, 177 cm visoka. 50 kg je teška, Wolsenfield District. Da, ova pretpostavljam da je ok. Ali evo, zato što je rekla sam bio malo derište, samo zbog toga. Kaže, vratit ću se u Nirsk ili Mirsk, kako god da zove, i reće svima koji me znaju da mi dobro ide. Hvala ti puno. Si ti kriminalac? Nisi. Ova je došla u posetu. Poseta na koliko? Mjesec dana? 30 dana? To je ok. Do 24.12. to je u redu, taj broj se poklapa se na slici. E, ali fuck, nema basic rules, nema. ID supplement, daj mi svoj ID supplement. Krenuo sam da je poništim. Glas se znosi, 59 kila, 173 cm, do 17.12. to je u redu. Malo je više od 173. Jel misliš? 170, čekaj, ima. Da, ali kao zbog frizure, tu okay. Je, tu je 173, ajde provjerimo, 173, da, matching gdje, u stvari, da, to je to. Šta smo trebali da vidimo, ali ime je nešto drugačije, ne, nije, sve kako treba, žensko, do 84. do 24. Da, sve mi deluje kako treba, aj pustit ćemo je da uđe, pa šta bude. Imamo samo jednu citaciju za danas, preživet ćemo nekako, ajmo sljedeći. Nije zagarantovan prolaz. Zašto si došao? Preselit ću se ovdje. Znači, zauvek, immigrate forever. Ne može iz Impora da uđe. Jel tako? Iz Impora ne damo da uđu. Jel da, ali ne mogu tako da ga poništim. Moram ovdje da kažem. Dobro, si me podsjetio kao full big zbore. Fuck, kako sad dam razlog zašto... Aha, okej, okay, dobro. Sad mogu da selektujem to i import, da bih dobio disreprenci, da bih imao ovo za razlog, inače bi
Ima problem ako mu nisam dao kao sa razlogom zašto ne može da uđe. Sam opet bacio novine ove, jes. Samo da prešaltamo na kriminalce. Zašto ne možemo jednostavno da uhapsimo svakoga iz Impora? Ko šiša ljudi iz Impora? Papers, please, ti kriminalac nisi, zašto si ti došla, u prolazu si samo, koliko ostaješ? Couple of days, dva dana u prolazu, taj broj se poklapa, Argodale, Sara, Sara, da, dobro, poklapa se. Sve mi deluje ok, 84. Mergerose iz Obristana, je li tako Obristan? Mergerose, da. Do 4. 83. to je super sve. Very short hair. Da, ima prilično kratku kosu do 12.12. To je taman do sutra. 40... Aha, vidi. Sad se neću zajebati, sad je malo... Ugojila je se, da. Ajde da pretresemo, da vidimo da nema neki, nemam pojma, bombu kod sebe nuklearnu ili tako neko random neku stvar. Kinder jaje, na primjer, to je zabranjeno, se unosi u Arstotsku. Šta ima kod sebe? Nema ništa, dobro. Pa šta radimo, da je pustimo da uđe? Mm-hmm. A jednostavno ćemo je pustiti da uđe, pa šta bude, to će... Ja, to bi bila koja... U stvari, to bi bila koja, bi to bila druga ili... Šta treba da je dan? Druga ili treća citacija za danas. Koliko ih imam? Imam jednu samo danas, to je u redu. I nisam dobio još uvijek drugu, još uvijek, to je okej. Okay. Preživjet ću. Kako se zove? Georgie. Sad kaže ima sve, sve je spremio što mu treba, bit ćemo dobri prijatelji. Dobro je, sreća pa nije iz Impora, iz Obristane, zabrinuo sam za sekundu, moram ga odbijen zato što je iz Impora. Koliko dugo ostaješ? Zar ne treba da mi kaže nešto? Kod toga ne treba mi kaže, on mi neće jednostavno reći ništa. Kostava Georgie, taj broj se poklapa, do 84. mu traje. Obristan Skal, da, muško je. 33. Enter by 9.1.83. Transit. Šta kaže, masteš, je li ima brkovi? Ima brkovi. 63, 66, da, različite kilaže. 170 cm, bar je dobre visine, ako išta. Ajde da vidimo. Do 20.12. bi morao da uđe, znači to mu je okej. Okay. Ajde da mu kažemo da mu je različita težina. Kaže, to je tužna priča. Moja žena je loš kuhar. Ne jedem dobro. Ako ne jedem dobro, naljuti se. Pretres do Georgie, šta li će da ima kod sebe? Kaže, ovo ti se možda neće svidjeti. Zaboga, šta li ćeš imati kod sebe? Aha, šta je to, Georgie? Mislio sam da smo prijatelji, zaboga. Sad imam želju da ga pustim da uđe. No weapon or contraband. Ajde da ga interrogatujemo. To je droga. Imam biznis ovdje. Pusti me i pusti, daću ti nešto. Daću ti 10 kredita. Daću ti 10 kredita. I šta ćeš sada? Znate šta? Neka ide život. Izvoli, uđi. Pustit ću ga da uđe. Pustit ću ga da uđe sa drogom. Užas, vajda neću dobiti otkaz. Ali dao mi pare, okej. Okay. Okej, nemojte da uraditi u stvarnosti ovo ako budete caribici ikad. No penalty, last warning, no penalty. Okej, sad samo da se ne zajebemo sa sljedećim. Sad ako se zajebemo sa sljedećim, bit će zajebano. Zašto Impor, si ti došao? Samo dinaj. Jel Impor, jeste Impor, dobro. I jel terorista nije, dobro. Ajde kažemo Impor i Impor. I da kažemo disreptanci. I onda da te odbijemo, paf. Ćao. Ne, to je moje. To mu ne dam. Doviđenja. Ćao, to je okej. Okay. Vratite se sutra u 6 ujutru. Dobro, svi su i dalje okej. Okay. Sin je nacrtao sliku da ponesemo na posao. 45 nam je saving, salary 30, bribes 10, 35 imamo save. Imali bi 25, bili bi malo u problemu. Mislim da smo ovako okej. Okay. Tako da idemo na sleep i to će biti to manje više za ovu epizodu. Hvala puno što ste gledali ovo, ostavite like ako želite vidjeti još. U sljedećem klipu ćemo biti ili u svemiru ili u Black and White 2 ako stignem da odigram Black and White 2 dok sam stigao. A mi se tada vidimo u sljedećoj epizodi. Do tada, sayonara. I Arstotska hero papa. Da, to smo mi.